Wey, pozdrav youtuberi, vi gledate Serbian Gameplays MT, ja sam Toma i danas će biti jedan vanredni klip. Ne bi trebao da ide danas, ali danas nešto, mislim, želeo sam to da snimim, da podelim sa vama, da vam pokažem, jer meni se bar svidjelo. Idemo. Što sam rekao, igrat ćemo Minecraft, tačno nisam rekao ćemo igrati, ali evo, to je Minecraft i želim da vam pokažem nešto što se meni jako sviđa. Znači, to je jedna kućica koja izgleda, sad ću baš da vam pokažem kako. Znači, ja sam je pravio neko vreme, ne znam, mislim čak da jedno 5-6 dana za redom, ali sam ono pravio pomalo, znači igrao po, ne znam, pola sata maksimalno. I evo, napravio sam i sad sam odlučio to da vam pokažem. Mislim da će vam se svidjeti. Ako vam se svidi ta neka stvar, možete da mi napišete u komentaru i ja mogu da je stavim na net i možete da je skinete kao mapu. Znači, sad ću vam pokazati. Samo da se vam malo učite, nisam veoma dugo ulazio u taj svet, ali nema veze, sad će valjda, evo ga. Znači, to je ta neka kućica, moram da vam pokažem. Stvorite oči, zatvorite oči. Samo malo dok ja sam vidim, aha, vamo je dobro. Znači, zatvorite oči. Nisam znao da sam već u kućici, ne. Ok, znači, ta kućica izgleda, evo, baš ovako. Znači, ovamo ne gledajte, ovo sam ja već krenuo da pravim neku glupost tamo i nisam završio, ali ću napraviti. Znači, evo, to je ta kućica. Vreme je mnogo ružno, znači nije baš najbolje za pokazivanje ove kućice, pa ali nadam se će se svidjeti. Mislim čak da ću snimiti još jedan klip, tačnije neću snimati, izbacit ću sliku kako to izgleda sve kad je lepo vreme. Znači, kako se beše kuca bre, čekaj, here ili kako već, šta je već, aha, evo ga, ubao sam, ok, vedro je vreme, jeste vedro, evo ga, stale, znači, odlično, super, srećan sam. Znači, evo, to je ta kućica, znači, mnogo lepo izgleda. Ovako, to je tu, ovo je strana, vidite, imamo strane, ovo je zadnji deo kućice, ovo je prednji deo i sad evo, na primjer, vi kao dolazite i sad vidite, ja vidi stepenice i onda kada dođete tu, šta vidite? Vidite, evo, vidimo dve ležaljkice, nemaju suncobran zato što nije baš neko veoma toplo vreme, vidimo svi kako je napolju. Znači, ovo je kao neki lepi stočić, tu imamo jednu bakljicu, onako romantičnu, imamo jednu stoličicu i još jednu stoličicu i imamo neke bambuse ovdje pored koji mnogo lepo izgledaju, evo okolo vidi se, mnogo lepo izgledaju. Sa strane, da zaboravio sam da pokažem, imamo neke kao svetiljke, aj tako da ih nazovemo, koje lepo izgledaju noću, evo da vam pokažem kako noću. Samo malo, evo ga, sad ćemo, znači noću mnogo lepo izgleda, vidimo svi, mnogo lepo, čak i bazen lepo izgleda odavde, evo ga noću. Evo, pogledajte vi kako je to, pogledajte, znači, mnogo je lepo, mnogo, evo vidimo selo tamo, ovamo vidimo selo, ovdje vidimo jednu prekrasnu kuću, mislim, bar i po meni, vjerojatno meni previše lepa, ali ja sam je pravio i samo malo, krenuo sam da je pravim, imao sam plan kako ću da napravim i posle toga mi se desilo da sam slučajno obrisao svet i onda sam teo da se ubijem, ali nema veze, napravio sam novu. Evo, znači, ajde krenemo od ovog ovdje dela. Ovo je ovdje deo u kom vidite, svi sednemo da jedemo i sad gore imamo, evo, kao neke svetionike, to lepše izgleda, svetionike, aj tako da ih nazovemo, nema veze. Znači, imamo i neki krevetić, bože, imamo dve stolice na čelu stola i pored imamo neke stoličice, ovako tu može se staviti da se jede i ovdje imamo neke prozore čisto, znači evo, samo malo, mislim čak da će se lepo vidjeti. Da, evo, odlično, znači meni je mnogo lepo mi izgleda, ne znam kako vama, sunce je okruglo zato što je ovo tekstura, vidite valjda sami. Samo da se mi vratimo u dan, ok.
Evo ga, znači imamo tu neke sličice, lepe sličice su veoma oštre, mislim oštre, aj tako ih nazovemo. Lepo izgledaju, nisu ko u onom običnom Minecraftu. Ok, ovdje imamo neke, šta je ovo bre, ovo je grožđe neko, čini mi se da grožđe. I sad vi prvi završite i dođete i sadnete, vidi čekate ostale, znate, podrigujete kao, šalim se malo, čisto bi klip malo zvučao zanimljivije. I sad evo, mi možemo se popnemo gore, da vidimo šta gore ima, wow, vidimo neku sobicu, vidimo jedna lepa vrata, lepa su zahvaljujući ovoj teksturi, ući ćemo unutra, zatvorit ćemo vrata, nismo se rodili u čamcu. Sad, ovo ne znam da li da kažem, da li je ovo slika ili ovo ogledalo. Mislim, bar mene podsjeća na ogledalo, ne znam vas na šta podsjeća, ali mene podsjeća na ogledalo. Sada, ne znam da li to da nazovem ogledalom ili da ga nazovem, ajde neka bude ogledalo slika, pa vi kad skinete teksturu, ako budete želeli da je stavim na internet, kad je skinete vi je nazivite kako hoćete. Znači, ovdje imamo neke ormane, da ih tako nazovemo, vidimo. Tu ima mesta dosta za neke stvarčice. Ovo je jedna lepa slika, jedan, mislim, čak, nije ovo limun, ovo je onaj, ne znam, ajde neka bude limun, neki zeleni limun, nezreli, šalim se malo. Ovo je isto neki ormančić, vidimo, ovdje vidimo da imamo, nismo baš toliko neobrazovani, imamo veliku biblioteku, znači, evo, meni ovo mnogo lepo izgleda, imamo, evo, biblioteka. Vidimo, ovdje je sad jedan zidić sa bakljicama. I odavde imamo isto lep pogled dosta na bazenčić dole. Imamo, sad ovdje imamo jednu dobru stvar. Znači, to je ova mikseta. Koju možete koristiti, samo malo, ovo moram da promenim, ne sviđa mi se malo. Čekaj vrede, evo ga, muzička kutica. Ovako, znam kako će da stoji. Vidite da ovo ne bi stajalo tu. Ok, ajde probamo ovako ga stavimo, ne može ni tako, ajde probamo ovako ga stavimo, ajde probamo ovako, ne može, znači ovo mora ovako da stoji. Nema čekaj bre što tu, evo ga. Znači i vi se dođete tu, stavite slušalicu ovako kao ja i onda kao krenete da pravite neku muziku. Ok, ovo su zvučnici. Znači razmišljao sam da li da povežem crvenim kamenom ovo sve ovde. Ovako da ga povežem tu, znači da ide po ovim ovdje blokovima i onda u ovo, ali razmišljam sam onda ne mogu da stavim tepih, tako da nema veze, zamislite da je povezano. Eto, to je ta sobica, imamo ovdje krevetić jedan, to je veliki krevet, brače, ako dođete tu, legnete, spavate malo, odmorite i idemo napolje. Znači, evo kako sobica izgleda, znači ovako, ok, idemo napolje, čekaj bre, ide napolje, oba paravrata se otvaraju. Nisam stavljao potisne ploče zato što bi svako mogu da uđe unutra, onda baš i nije najlepše. Dobro, taj deo kuće sam vam pokazao. Ovaj odeo mi je deo kuće, znači ovdje imamo, dobro, taj tepih. Ovdje imamo jedno jako lepo cveće, meni se bar sviđa, baš je lepo, baš mi se sviđa. Imamo jedna vrata, otvorit ćemo vrata, ući ćemo unutra, zatvorit ćemo. Opa, vidite njega, pa ne može biti tu dok ja snimam klip, alo. Šta, dođi vam. Dođi, sram da te bude, sram te bilo, crkni. Ok, šalim se malo. Znači, vidio, brate mili, da li me, šta je bro, neki đavo, brš. Ok, ljudi, valjda nam neće smetati. Evo, znači, uđete unutra, vidite ovamo imate lep pogled, ovdje sedne jedan čovjek, ovdje ima za više ljudi, toliko ste debeli da sednete sami ovamo. Šalim se malo. Ok, ovdje imamo još jedan krevetić, ovdje, sad razmišljao sam da li da stavim ovdje baklje. Ajde, stavit ću baklje, pošto većina njih mi je rekla, ko ne vidjeti se ništa, mračno je. I onda sam rekao, ok. I evo, znači sad vidite, ako je sad mračno, ja ne znam, onda ste slepi. Šalim se malo. Ok, ovdje imamo jedna vrata koje imaju potisne ploče i vi sad idete kući. Ovdje sam razmišljao da li da napravim nešto i onda sam razmislio na kraju da ne bi trebalo ništa da pravim, nema veze. Jedino što ova kuća nema, a to sam ja primetio, nema WC. Ali ok, mi smo ovo napravili samo zbog animacije i evo sad ćemo da izađemo napolje, da vam pokažem bazen. Znači evo, ovo je bazen i sad vi lepo dođete ovdje kao, jo što mi se kupa, skočite u vodu. I imate šta da vidite. Ne otvaraj vrata, debilu jedan. Što otvaraš vrata, majke ti? Ajde otvaraj vrata, zatvori vrata. Alo?
Ok, znači imamo ovdje, to je bila moja sestra, ona je inače malo bezobrazna, ali nema veze. Vidimo kako, meni se mnogo sviđa, znači baš je lepo, imamo, evo vidite dok ronite, ovdje čekaj da uzmem malo vazduha. Šalim se malo ljudi. Znači evo imamo tu vodicu, imamo čak i ovo, znači mnogo je ekstra. Imamo, znači, dalje, ajde vam pokažem još malo. Razmišljam sam da li da završim klip, ali ajde još 2 minuta, 3, da se družimo, lepo vama, lepo meni. Imamo, znači, tu tu sam stavio svetionike, da, svetionike. Znači, izaći ćemo iz vode i imamo jednu mnogo lepu stvar. Opa, čekaj, pašćemo, op, čekaj da ću vam, op, evo ga. Vidi sunce. Imamo mnogo lepu stvar, to je ova ovdje zastava koja se meni mnogo sviđa, znači ovo je Minecraft 1.8.1.2.3, ne znam ni ja tačno, ne bi znao. Znači, sad ćemo da, evo sad ću izbliza da vam pokažem. Evo ga. Ja rekao sad ću padnem, ali neću. Mislim čak da se ove zastavice se pomeraju, čini mi se. Ne znam da li se ovo bre pomeri, ajde bre pomeri se. Ok, nema veze ljudi. Ovo je ta zastavica i mislim čak da nije moglo bolje od ovoga. Znači, mislim, što se, naravno, moglo je bolje mnogo, ali ok, meni je ok, ova kućica, sviđa mi se. Inače, nju sam uzeo da pravim po uzoru na jednu kuću, samo malo, našao sam je na netu, da tražio sam nešto i ušao slučajno u slike i vidio ovakvu kuću. Znači, ista je ovakva kuća, ne znam kakav je unutrašnji deo, ne znam kakav je zadnji deo, ali znam da je prednji deo ovako. Ovo je sad, vidite šta je ovo, ovo je, da li je moguće da je ponovo kiša krenula, samo malo, mnogo mrzim kišu, znači zanimljivo što uvijek krene da pada kada snimam klip. Ok, nema veze, znači, evo, ovo je jedan pištolj koji će jednog dana pucati. Šalim se ljudi, nije pištolj, ovo je početak jedne druge kućice, neću vam reći kako će izgledati, imat ćemo i jedan klip o njoj, znači to će biti mnogo već, a vidite koliko će ta kuća biti veća, znači njen ovaj ovdje deo je ko ova cijela kuća, znači bit će kao 3 ove kuće, znači jedna ovdje i 2 ovamo, znači to je to, što je krugla zemlja bre, ok, znači to je bilo to za ovaj klip. Ljudi, mislim da će vam svidjeti. Ako želite mapu da skinete ili šta već, recite mi u komentarima, ja ću uzeti i staviti je na internet, staviti link na klip i vi ćete moći da skinete. Hvala na gledanju. I ljudi, to bi bilo sve za ovaj video, hvala na gledanju, like, subscribe, share i ako želite mapu da skinete, recite mi u komentaru i vidimo se u sljedećoj epizodi. Ćao!